Pa jeste počela, znaš kako kažemo mi šali, tako blizu, tako daleko. Jedva čekamo da se malo više to približi. Prve pripreme oko ozbiljnije da možemo raditi s prezentacijom, da sad je sve bilo jedan dan, 2 dana, 3 dana pre početka prvenstva. Sad ćemo imati mesec dana da radimo ozbiljno, se pripremimo ozbiljno i mogu reći da se radujem tome. Pa nema pritiska, nema stvarno nikog pritiska. Grupa je izuzetno jaka, ali neku stranu to može biti dobra stvar, jer na kraju ako odigraš dobro te prve 2-3 utakmice u grupi, posle imaš lakši rasplet, imaš bolje ukrštanje u četvrtfinalu i to može ti znači lakši put do polufinala. Sad sve se može desiti i vidjet ćemo kako će biti u grupi. Stvar ne plašimo se nikog, niti imamo neko opterećenje od toga. Velika stvar je oticati na olimpijske igre. Ne možete očekivati na olimpijskim igrama lake protivnike. Sad raspored igranja takav, mislim da nema nikog hrabrosti od tih reprezentacija da istakne zastavu favorite, da kaže mi smo najbolji u toj grupi. Mislim da se svi plaše svakoga i da će biti interesantno gledati utakmice u našoj grupi. Pa znate šta, javnost u Srbiji uvijek očekuje medalje od svih sportova, tako da ni rukomet nije razlika. Sad dali smo im povoda da traže od nas više i nadam se da ćemo moći da ih usrećimo opet posle ovih olimpijskih igara. Ali opet kažem, prvi put učestvujemo posle toliko godina na olimpijskim igrama i stvarno sama pomisao biti na olimpijskim igrama je velika stvar za nas. Sigurno da ćemo dati sve od sebe i da ćemo da najbolji mogući način da prezentujemo svoju zemlju. Dokle će nas to dovesti, vidjet ćemo.